I zdravo svima ljudi, i danas ćemo opet raditi reakciju na jedan video, to jest na jednu pesmu. Znam da su na ovu pesmu radili dosta youtubera reakciju, a to je pesma Karate treniram. Znači ova pesma je toliko glupa, sam morao napraviti reakciju, iako su dosta ljudi napravilo prije mene, ali mene nije briga i idemo u video. Prvu stvar što imam da kažem je, početak ide neka western muzika, a posle ide neki narodnjaci, srpsko već. Karate treniram na kamen ledina. Prvi utisak za pesmu je da je neki električar ili neki što kopa kanal došao u šumu i glumi karatistu, Kung Fu Panda glumi. Tamo sam svaki dan, kamenje razbijam. Lik udara pesnicom u zemlju i razbija kamenje glavom. Kad kroz šumu tamo neko prođe, bolje mu je da mi ne dođe, jer ako mi priđe bliže. Pogledajte ovu facu. Lik da je video, ko da je bio vodoinstalater, električar, šta je već. Sa zemlje se više ne diže. Karate treniram na kamen ledina. Tamo je moj dođo, niko mi ne smije doći. Pogledajte ovu facu. To je ona faca kad si već pojeo svoj burek i vidiš drugoga da jede svoj. Kad kroz šumu tamo neko prođe. Ova faca je kad on vidi da on hoće njegov burek, ali on neće da mu da burek. Bolje mu je da mi ne dođe, jer ako mi priđe bliže, sa zemlje se više ne diže. Kako je ovo tuča, Mortal Kombat X, majke mi. Karate treniram na kamen ledina. Tamo sam svaki dan, kamenje razbijam. Kad kroz šumu tamo neko prođe, bolje mu je da mi ne dođe, jer ako mi priđe. Lik mu je promašio facu sad. Mislim, skontao je da ako ga pogodi će ga stvarno ubiti. Moram da odam priznanje čoveku koji radi specijalne efekte na ovom fenomenalnom spotu, na kome čak reakcija od par youtubera ima više pregleda nego sama pesma. Bliže, sa zemlje se više ne diže. Ja sam zakon tamo, najjači sam ja. Tamo je moj dođo, niko mi ne smije doći. Na kamen ledinam, karate treniram.
Kad kroz šumu tamo neko prođe, bolje mu je da mi ne dođe. Prva stvar, ko još normalan ide onim monociklom kroz šumu? A druga stvar, i ovo mi promašio glavu. Jer ako mi priđe bliže, za zemlje se više ne Ajoj, majka mila, šta je ovo? diže. Ovo nije namjerno, mislim ovo je namjerno uradio, on je karatista, on ovo... Ne dešava se ovo Kung Fu Pandi nikad. I ljudi, to bi bilo to što se tiče ove reakcije. Znači opet sam se vratio na reakciju pošto sam primetio da to onaj CSGO ne može nabije ni 20 pregleda za mjesec dana bez reklamiranja. A da je moj kancer video bez reklamiranja za 10 dana nabio preko 100. Eto me opet. Ako vam se svidio video, subscribeujte ga, lajkujte, to vam je 5 sekundi, meni puno znači. I to bi bilo to, ako imate neku reakciju, pošaljite mi, to jest ostavite link u komentar, ja ću snimiti reakciju na taj klip i to je to. Ćao.